Očekivanja su uvek izuzetno pozitivna. Nama dolazi Jagodina koja je prilično superiorno u ove četiri utakmice play-offa nastupala i obezbedila sebi potpuno zasluženo titulu šampiona ove godine. Znači, nama dolazi najjača ekipa u državi, ali to ne znači ništa. S obzirom da smo mi domaćini i da imamo silnu želju i da će nas publika ispratiti i da je ovo zaista prvi put jedna situacija i prilika da se u Šapcu desi nešto lepo, a to je da se objedini ne u istoj godini, ali u odnosu na prethodnu, pa sada ovu da objedinimo nekako i titulu i kup. S obzirom da smo završili četvrti u prvenstvu, ovo nam je šansa da osvojimo kup Srbije pred našom publikom. Prvi put se organizuje finalni turnir ženskog rukometa, tako da baš sam uzbuđena i svi smo uzbuđeni. Jedva čekam da pokažemo šta smo radili, kako smo radili, da pokažemo ovoj publici i svima da smo mi jako dobri i talentovana ekipa i da možemo da osvojimo taj kup. Da, bit će nam jako potrebna podrška, pogotovo u polufinalu, igramo protiv prvaka države Jagodine, tako da pozivam publiku da dođu u što većem broju da nas podrže. Mi ćemo se truditi, prvenstveno ja koji sam sad u funkciji Rukometnog saveza Srbije kao komesar za bezbednost, da ekipama obezbedimo optimalne uslove za igru, za nastup, da svi budu ravnopravni. Od šabačke publike očekujem da bude korektna. Nismo dobili nikakvu najavu dolaska nekakvih navijača, ali ako navijači se pojave, obavili smo da svakoj ekipi obezbedimo po 250 do 300 karata. Tako da u dva dana očekujem izuzetno zanimljiv rukomet i obzirom kao lokal patriota i neko ko pripada rukometnom klubu Medicinar, očekujem da će naše devojke učiniti sve i dati sve od sebe da ove godine makar jedan trofej uzmemo i da tako završimo sezonu.